Ja, ja nisam znala da ova baba zna toliko jako da se bije. O, Bože, vama kuka nema snagu, ja stvarno ne znam šta je s tom ženom. Ma lepo sam ti rekao da se ne čačkaš sa njom. Ja se sećam u osmom razredu kada sam je palila vodom. Tako me je bila po dupetu da, još uvek imam modrice, ja mislim. Majke ti, znači, ćuti kad me opa uči. Propast, baba telohranitelj da bude. Ma tebi smešno to što sam ja zbog vas polomila nokat, ko će sad pare da mi da za to? Ja pare nemam, nek ti da onaj koji ti polomio, ja idi kod babe pa nek ti da. Majko, ti si mi polomila nokat. A, ja sam polomio. Nebitno, svakako, juče sam dala 25.000 dinara za registraciju da bi moj majmu na kraju danas čukne auto i džabe sam dala pare za registraciju kad sad moram da popravim auto i opet nemam auto. Propast, i treba i da se popravi auto i tu treba pare, nemam pare. Pištolj pare. Pa šta misliš koliko će popravka da te iznese? Pa šta znam, valjda nije čuknuo više od 200 evra. To bre sve debili bre, sve debili, muškarci su debili. Jao, nadam se ćuti. Jao, manifestuj 200 evra, 200 evra, 200 evra, 200 evra, 200 evra. 1000 evra, 1000 evra, 1000 evra, 1000 evra, 1000 evra, jao, tačno sam znala kolateralna šteta. Majko, kakav kolateralna šteta, to je samo grebotina. Jel hoćeš ti da ja tebi tu grebotinu zalepim sad za facu? Majko, majko, maj, goco. Majko, komšiluk nas gleda, sramotiš me. Šta te bre sramotim, jel me vidiš auto? Dobro, bitno da je on živ i zdrav. A šta bre zdravo, to bre bolesno mozak, jer sam ti lepo rekao da ne gaš telefon i voziš, jer sam ti lepo rekla. Ali majko bile, jer sam ti rekao da ne jurcaš. Dobro, ženo, smiri se. Neću da se smirim, od sad uzimaš oči u auto da voziš, moj neću da pipneš. Ne može. Molim, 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 molim! Ljudi, blamirate me, ceo komšiluk ne sluša. E, to je tvoj otac, tuđe lomi, a svoje ne daj. Mrš! Ali, majko, čut! Da te nisam čula. Dobro, bre, ženo, dobit ćeš novi auto čoveka, ajde, bre. Od tebe! Od tebe ću dobijem jedino... Od tebe jedino što sam dobila je verenički prster i to bez dijamante. Kad sam te pitala gde je dijamant, ti si rekao ispao mi negde. Pa jeste ispao. Moje, kako mogu da ispane? Pa nisi kupio ti taj prsten? Si ne kupio da buvljak 3 komada 100 dinara? Hoje, bote, ja ludim pored ove žene. Tačno, pa primetila sam ja iz dana danas, ti sve luđi i luđi. I ja, tata, ludim isto. Nisi ti klangiru lud, ti si iskompleksiran. Bože dragi, a ti, majko, kada si udarila auto u drvo? To je moj auto, ja sam ga patila i mogu da glupam kako hoću. Ma nemoj, sad kad... Dosta! Dosta! Ja odoh u kuću, ja više ovo ne mogu da gledam, ne mogu da vas slušam. Odoh ja u kuću. Idite! Pičkaliva materina. Eto sam ti lepo rekao da paziš kako voziš i da ne uzimaš jedan auto. Ima 3 godine sada ti se na glavu popne zbog toga. Pa šta da radim? Pa nećeš ništa. Ajde, polazi kući. A auto? Pa neću da ga gledam celu noć tu, idem u kuću, o Bože. I to što kažeš, ajde u kuću. Katastrofa. Gde Željko je dobro? Dobro je, samo je auto kolateralna šteta. Pa dobro, kad gospođa možda puši cigare, može da popravi auto. Evo ga moj unu, kako si sine? Ma malo me boli glava. Jel ćeš baba da ti stavi komu u rakiju sine? Ma neka babo. Dobro sine, da si ti meni živ i zdrav, jer si dobro šuknuo auto. Baš sam ga razbio. Tako te baba voli.